Da prizna, malo je zima, ja ću požuriti, ali kako da ne bude zima, decembar mesec, sam kraj meseca, praznična euforija nas greje, a naši zadrugare džemperi, op. Dobroveče, kako ste zadrugari? Dobro, lepo vam stoje džemperi koje ne nosite. Super. Jeste dobro zadrugari? Jesmo, Ivana. Ok, Pušiona, molim, odmah, svi, Tamaris, Ivane, Adame, ok. Izađete svi iz Pušione, počela je emisija. Kako ste, zadrugari? E, dobro. Drago mi je. Lepši ste preko TV-a. I ja isto. Šalim se. Izvoli, Miljana. Sve je u redu, ne brinite vi ništa. Pitanja gledalaca, kao što smo navikli, s redom. Izvoli, Jelena. Moram se zahvalim Brendonu za make-up. Prelepo ti je. Hvala. Je li to onaj Diorov Carmin, Brendone? Da, da, da. Vidim odavde. Ivana, nemoj, molite. Treba živjeti s njima. Okej, počinjemo, ljudi. Hvala, krenuli mimovi na mrežama za make-up. Pitanje za Anđelu prvo. Adam, izađe s Pušione odmah. Ajde, majmunče. Dobro! Gde je nestala ona moralna osoba koja je svima moralisala? Dobroveče, Ivana. Dobroveče. Svi gledalci mi izgledaš prelijepo. Hvala. Pa, ta moralna osoba se, prosto desila se emocija prema jednom zauzetom muškarcu. Eto, on je bio u toj vanbračnoj zajednici. Prosto desilo se od trenutka od kada sam ušla. Vjerovatno su to ljudi imali prilike da vide, da smo mi, eto, spontano počeli da razgovaramo, da provodimo vrijeme. Što potenciraš u vanbračnoj zajednici? To ti je isto. Dobro, kako god, ja kažem onako kako jeste. Sad, za mene je to isto, kao što sam već rekla i njemu. U prvim razgovorima koji smo vodili, meni je to isto kao brak, ali kažem kako jeste, prosto. Izvini, Anđelo, sekund, samo dvoje mogu da budu na garnituri, to znate. Izvoli, Anđelo, nastavi. Tako da, eto, desilo se to prosto nešto. Nemam pravo, vjerovatno, više nikome ništa da kažem i, eto, neću zaista moralisati nikome u narednom periodu. Možda nekada ponovo hoću, ali za sada u ovoj trenutnoj situaciji koju se nalazim nemam pravo nikome ništa da kažem, što ne umanjuje to da mogu da komentarišem neke situacije, ali da li sam kompetentan za to ili nisam, to će već gledalci da odluče i ljudi u kući. Mislim, njihova mišljenja me nešto ne zanimaju, ali komentarisat ću u skladu sa svojom situacijom. I to je to što imam više da kažem. Mislim da sam odgovorila na pitanje, eventualno ako sam nešto zapostavila, to je to. Prihvatam da jesam se zaljubila, da to možda nije okej. Ali, Bože moj, šta da se radi. I eto, ja bih da kažem za drugarima, pošto sam čula danas nešto na radiju, mislim da je teta Marija i Zorica. Ja sam. Da, da, da. Da mislite da je to neka priča, ovo ono. Ja sam bila tu prošle sezone, mislim da mi stvarno nije bila potrebna nikakva priča, a ponajmanje ne ovakva, da se ne lažemo. Ali mi u ponedeljak poslije pretresa, eto, nas dvoje smo ušli u vezu, spontano se nekako i desilo i nismo to htjeli da pričamo nikome, mislim nikome, nismo prosto bili s vama u kući pa niste mogli da vidite te neke stvari, ali evo sad smo se vratili u kuću i to je to. Tako da što se tiče toga, rekla sam već, moj stav naravno jedini i jeste, što se toga tiče i ostaće, šta neću apsolutno dozvoliti sebi kao ni prošle sezone, a veza, Bože moj, bila je prirodna da se desi poslije ovoga što se desilo, to je neka, mislim, valjda je ključna stvar svega što je trebalo da se desi, tako da ne bih ja tu više ništa pretjerano dodavala. Ok, neko da prokomentariše?